Moj je red da upropastim sranje, moj je red da upropastim sranje, moj je red. Ja se zovem Viklerska, pijem kapu i čaj, a onda sam još se popeo na tavan i uzeo sam mermeline da bi bio pravi. Na tavanu su zmajevi, parcovi i mravi. Imao sam jedan head svima po glavi, da udarim pesnicom i bejsbolkom po glavi. Šta je to tako? Rekli smo tako reperi, došli su nam puni igranja šlateri, došli su i neke bičarke taze. Najeo se pa mi pale pičke da me maze, došao je Timbe, dono neke flaše, obuko sam ribok da vidim da mi paše. To su bile tike, 48 broj, od nujske kože i goluždravi noji, tu su bili i neke lepi šeširi. Od njih smo mogli da smotamo da se pirja, samo bi nam falilo još kad bi imali kvasa, da bi mogo pojedem jedan punjen prasak. I prženi jarat i kacaka i maka, kilo kačamak i usoljeni čak. Mega se napucam dok obuvam papuča, jedem kilo ratluka i jedna cela piroška. To ti je sad tako, zbog visine plate uzimam mnogo ratluka i luka, kad se mune krate dah će mi za vrat i povraćam na nožne prste. A onda su svi uzeli da se krste, koze su počele vutra da nam brste, ja sam joj uzo da se usere među prste, na nogama i na rukama isto. Onda sam krenuo da se nabaram sa jednostomačnom listom, častio sam sebe s još jednom pinču i litro, pičke s hitro skočile na kovac moj. Iz pazuha vadim znoj, ona mi je pevala pesmu oh boj. Počela je smrdina govedine loj, govedine prd, govedine smrt, imala je lepo dupe kao nekada, jedna koju sam znao. Salo je bilo prelepo i masno, zdravo, krme na dlom je udarih u čelo, pala je dole. Pobio sam zečeve, napravio bunda, povraćam bakalog i koje kakva čuda. I ko je ko, ko je šta, ko je gde i ko je kuda. Izašao sam juče iz saveznog suda, ženi sam poklonio novi primerak burda. Rekla je kilo dobrih hrizla i pola ketra džuganj. Iz kola sam gledao kako izlazio i džuganj. Pojao sam pakovanje, jedan servo mihanj. Zvao je na pasulj, jedna leva kriška. TV-a iskočiše i kidra i kiška, uzela je na sofu da mi se popiška. Dao sam joj vima 3 pakovanja friška. Setila se one noći kada mi je prišla, kada se popila na kovac i nikada nije sišla. I sama bi išla tiše.